Vansudsko rešavanje sporova je novina u zakonu koja se primenjuje od 20. marta ove godine. To su sporovi koji građani, mogu slobodno da kažem, redovno imaju sa trgovcima, mislim, nije u prilogu to da kažem, međutim, to su neke stvari koje se neminovno dešavaju nama svima u pogledu kupovine neke tehnike, nekih, da kažemo, stvari koje su potrepštine životne, tipa garderobe, patika, tako da, eto, to je neki jedan novi način rešavanja, vansudskog rešavanja sporova. Ukoliko potrošač nije zadovoljan uslugom koju je pružio trgovac, objavljuje reklamaciju. Ako trgovac odbije reklamaciju, stiču se uslovi za rešavanje ovakvog spora. Po novom zakonu, trgovac je obavezan da pristupi, ali ne i da ostane u postupku. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija je napravilo jednu digitalnu platformu gde lica mogu ili putem pošte ili preko te platforme uputiti ministarstvu prigovor ili ti reklamaciju ukoliko je njihova reklamacija odbijena od strane trgovca. Ono što je novina, možemo reći da se spor sada može rešiti ili online ili neposredno od strane posrednika u rešavanju sporova. Ovaj postupak je besplatan za građane kojima trgovac prilikom kupovine odbije reklamaciju. Na listi tela za vansudsko rešavanje iz Pirota se nalaze 3 osobe od ukupno 26 iz cele Srbije. Na sajtu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija nalazi se link na kome potrošač popunjava informacije oko reklamacije i prosleđuje ministarstvu.